Naravno i lavi, što mi reći lavi, svaka čast ti lavi, baš je lude, ne. Klikneš R i obrišeš na sve, bravo majstore. Nisam znao da ću što da uradim. Ajoj, neću. Ovaj pa stani gdje si sve. A kad mi čast vidio sam što si uradio. Pravo će se Ne, kako sam to? Toliko je veliki range. Njeno... Bukvalno je toliko veliki. Ok, sad vidim zašto AD carry ne mogu da napadim kada ja bacam magije. Ajde. Ani. To tužan posto. Šest meni zapravo ide dobro u farmi. Bravo je Zurial, kuba da si. Tak, ti si je Zurial. Ti je Zurial. Good job, good job. Ej, jebi ga, promašao sam kanona. Bilo bi lepo da jednom u njegovom životu meni šaka ne dođe. Da, bro, je Ozzy bot. Pa doći će ti bot, vjerovat. Imaš 3 health-a! Holy shit! Lucky. Można! Ale ja mu zasłużyłem sobie to jeden. Bila sam se u sunje iz... Idemo, Neco, idemo! Imaš blabu. Jel, taj lik živ, šta se dešava s njim? Nemanja, šta si to uradio za jedan svijet? To si uradio, okej. Stvari, taj lik je imbecil. Ventilator koji... Hoćete da vam gankujem, pa onda da radimo Drake-a ili... Može da, Johnny. Bukvalno... Pa gledaj, jel ti možeš da uradiš ovo, a? Jel možda sad... Ljudi, moj Skarl je već izvršio sad sada. Idemo brać, idemo invade. Ostari tamo Momo, idemo invade ovo. Idi kod tebe. Ne bodi ga u glavu. Ej, Ljaško. Ne Ljaško, zato gdje je jedan.
Jebote, ovo ih sare po njima. Ajde, Mumu, bot side džunglu da dođeš, ajde, čekam. Oooo. To je malo sranje, zato što je bukvalno... Cijel, znaš da cijel ultimu je prošao pre nego što ga je fazon udario koristim. A, neću, sak si tu bio, brate, ono, ali ono, bukvalno, brate. Na putu sam... Ova! Ne jebik. Češ suicid. Plaši me samo Evelyn. Ništa drugo. Braćo! Dobra, čobra, iza nas, iza nas. Dakle, Iza nas, iza. Koliko? našao sam je. No, zašto smo izgubili? Kako ti misliš da možemo da pobedimo protiv ga? Ja i Nemanja smo, ono, dream team što se tiče krađe. Nemanja, koliko ti ulti? Alo? Zašto ti? Možda varo još. Jel Fiddlestick ulte. Izaš samo protiv Nemanje. Ne ti! Ne! O, Nemanja! Poggers! Nice one, dog! Lovely one time! Saki, one time. Evo, Fiddle nam dolazi jedan, ne znam da sam rekao to. Čega se bojimo, brać? Ne razumem. O, ma jeste, aj kao pobegao si, a? Kao nisi pobegao. Što ne mogu da ultim ja to, alo... Vatamo, nismo mi kupici. Nema veze ljudi, sad ćemo da ih dobijemo, ne mogu oni nama ništa. Što ti sklonio smite? Filipe jungle bez smite, idemo. Ja sam prvi rekao da idem bot, ne znam Ja sam rekao da idem bot, fuck you. Ja sam rekao da idem mid.